Pored tog cijelog procesa mi inače radimo i bazu podataka mladih Roma iz razloga jer se pri Nacionalnoj službi za zapošljavanje Romi i mnogi ne izjašnjavaju, a i mi prosto nemamo uvid o obrazovnoj strukturi, o ekonomskom statusu, o potrebi mladih, da li žele da se dokvalifikuju neke obuke, gde žele da se zapošljavaju. Znači, mi prosto kreiramo bazu s jedne strane, a sad s druge strane su tu poslodavci i to je ova završna faza koja je do kraja projekta. Realizujemo radionice sa poslodavcima, prosto im predstavljamo primjer ovog projekta, koji su uslovi, koji su mogućnosti da ovo poslodavci se uključe u ovaj projekat i na taj način i uključe ovo mlade Rome iz romske zajednice i pruži im mogućnost za prosto povećanje njihove zapošljivosti. Tako da, eto, utorak imamo još 3 radionice sa kompanijama, javnim institucijama, poslodavcima. Radionice će biti održane u svečanoj sali gradske uprave Pirot, što pokazuje da i sam grad se uključuje i daje doprinos ovom projektu, jer prosto uključivanje nevladinog sektora, javnog sektora, privrede i korisnika, to je sad prosto neki model koji svi onako propagiraju i donatori podržavaju i ima efekt. Stalno spominješ kompanije, da li, mada Pirot je uvek nekako bio ispred ostalih gradova i opština, da li ste zadovoljni odzivom preduzetnika koji su se javili da učestvuju i da li očekujete da će ponovo taj broj biti veći u nekom narednom periodu? Pa nekako na početku smo mi prosto morali da mapiramo preduzetnike na osnovu potrebe korisnica koje su prošle tu procenu kompetencije i ono prosto za koje zanimanje su one bile zainteresovane. Mislim da će ovaj put poziv biti drugačiji, tako da će većim delom to prosto raditi naša brokerska kuća Job Info Centar, Udruženje Osveženje, tako da zbog toga se rade ove infosesije da prosto poslodavci budu upoznati sa sledećim konkursom i da prosto mi njima pokažemo kako su sada naši poslodavci sa kojima smo imali saradnju, kako se to odvijelo, kakve su to subvencije bile i kažem, bit će raspisan konkurs, tako da mi prosto evo pripremamo za taj konkurs, da prosto mapiramo sve poslodavce koji su željni da se uključe u takav neki vid rada i naravno da posle samo mogu, bit će neka procedura, konkursna dokumentacija, ali prijava, ali eto, znači imat ćemo listu poslodavaca koji su prošli naše informativne antidiskriminatorne radionice, jer prosto mi kroz te radionice ženama da kažemo da eto, mi imamo 23 žena koje su bile u firmama, da tu nema diskriminacije, da su stekle znanje, veštine, da su poslodavci prezadovoljni sa njima i poslodavci su imali neke benefite, subvencije, tako da na obostrano zadovoljstvo i to je neka prosto afirmativna mera i onako pozitivna diskriminacija.